Sebični džin. Nekada davno postojalo je živopisno selo naseljeno šarmantnim seljanima koji su radili svoje poslove i vodili svoje živote. Ali na kraju sela je bio veliki zamak bogatog i usamljenog džina. Pogledajte onaj zamak, da li možete da verujete? Tako veliki, moderan i kao da nam svoj izgled nabija na nos. Niko nije video džina 7 godina zato što je on putovao kraljevstvom. Iza zidina zamka postojala je lepa i bogata bašta. Bila je elegantna i lepo održavana puna stabala breskve sa lepim travnjakom, elegantnim statuama i lepim mirišljavim cvećem. Bila je kao raj. I svakog popodneva posle škole, deca su krišom ulazila u baštu i igrala se uživajući u lepoti. Mnogo im se sviđala. Do jednog dana. Džin, vlasnik zamka, se vratio sa 7-godišnjeg putovanja i bio je veoma nezadovoljan kada je video male uljeze. Nisam bio tu 7 godina da bih posetio svog prijatelja, keltskog džina Karla, i došao sam kući da bih zatekao uljeze u mojoj dragocenoj bašti. Tako je! Bolje bi vam bilo da bežite, nevaljalci! Imate sreće što sam umoran od vremenske razlike, pa nemam snage da vas jurim. Setivši se da ima fudbalsku loptu, džin je bacio preko zida bašte. On je lako mogao da probuši loptu, ali je umesto toga vratio deci. Možda je u njemu bilo nešto što još uvek nije razumeo. Jednog dana, dok je pio čaj. Savršeno jutro za čaj, koji pijem potpuno sam. Deca su se vratila i džin nije bio nimalo srećan zbog toga. Izvinite, gospodine džine, da li možete da nam vratite loptu? Evo, izvolite, deco. A sada, izlazite! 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 Džinu je bilo dosta malih uljeza na njegovom imanju i zato je preuzeo drastične mere. Zabranjen ulaz uljezima. To što radiš je surovo. Deca vole tvoju baštu i nemaju drugo lepo mesto za igru. Nisam u obavezi da puštam bilo koga na svoj posed, a posebno ne divlju, nevaspitanu, razmaženu decu. Kako se usuđuješ to da kažeš? Znaš li šta si ti? Ti si tužan, usamljeni sebični džin. To je to. I od tog dana, džinu nisu smetala deca koja su mu narušavala mir i tišinu. I on je živeo srećno do kraja života. Kraj. Ne, čekaj. To je grozan kraj. Priča još nije gotova. Iako je džin zaista bio sebičan, on je bio veoma tužan i usamljen. Samo to još uvek nije znao. I godina je prolazila u bašti bez uljeza. Proleće ka letu, leto ka jeseni i jesen ka zimi. Kada se vratilo proleće, džin je primetio nešto neobično. Njegova bašta je i dalje bila puna snega.
dok je svuda unaokolo bilo proleće. U njegovoj bašti je još uvek bila zima. Džin se pitao kako je to moguće. Onda je još jedna lopta preletela preko zida u baštu punu snega. Dečak je uspeo da se uvuče kroz rešetke da bi je potražio. Zašto je ovde sneg? Dok se Džin krio od dečaka, primetio je nešto neverovatno. Sneg se topio pod dečakovim nogama dok je hodao i cveće je raslo i cvetalo. Dečak je video da se lopta zaglavila na veoma visokom drvetu. Pokušao je da se popne, ali je bio isuviše mali za to. Dok je Džin gledao dečaka kako se trudi da dohvati loptu, nešto je shvatio. Proleće se vratilo u njegovu baštu. A Džin se pitao, da li deca koja se igraju u njegovoj bašti imaju veze sa ovim? Vratite se, svi slobodno. Moja bašta je otvorena za sve. Hej, onaj opasni sebični Džin mami decu u baštu. Uhvatimo ga! I tako su se deca iz sela vratila i igrala u bašti. Bili su iznenađeni zbog snega. I dok su se oni igrali, cela Džinova bašta je počela da se menja iz zime u proleće. Džin je bio u pravu i odjednom više nije bio usamljen. Odjednom želim da delim sve što imam. Više nisam usamljen. I Džin je podigao dečaka do drveta. Ali onda su se seljani pojavili naoružani vilama, metlama i kopljima. Spusti to dete, čudovište jedno, ili ćemo te isterati iz sela! Hvala, gospodine Džine. Ovo je sad vaša bašta. Bašta je otvorena za sve. Seljani su spustili svoje oružje i ušli u baštu. Pridružili su se deci u igri. Mnogo godina kasnije, Džin je bio umoran i star. Iako je imao lepa sećanja na vreme kada su se deca igrala u njegovoj bašti, opet je bio tužan i usamljen, zato što su prestala da dolaze. Izgleda da su svi odrasli, Bela Rado. Nastavili su sa svojim životima. Ne javljaju se, ne pišu. I onda je jedan mladić ušao u baštu. Dozivao je Džina. Zdravo, gospodine Džine. Mogu li da obiđem vašu lepu baštu? Džin je bio oduševljen što ima posetioca i zato je mahnuo mladiću i pozvao ga. Džinove stare oči ozarile su se od iznenađenja. Njegovo lice puno bora je obasjao osmeh. Mladić koji je stajao pred njim je bio onaj dečak s kojim se sprijateljio pre mnogo godina. Molim te, nemoj da ustaješ, ali hoću nekog da upoznaš. Nekoga koji je želeo da vidi baštu u kojoj sam se igrao kao dete. Mog sina. Mladić je pozvao imenom dečaka, koji je veoma ličio na onog dečaka koga se Džin seća od pre mnogo godina.
I tako kako su godine prolazile, nova deca iz sela su dolazila da se igraju u bašti i godinama posle toga i njihova deca su dolazila da se igraju. I zato je ostala večito zelena, čak i posle smrti Džina. Džina nisu upamtili kao zlog i sebičnog. Njega su pamtili kao džina koji je otvorio svoje srce i baštu za sve one koji traže društvo. Kraj.